apsolutna šampionka 88. poljoprivrednog sajma u Novom Sadu je Kobila Lipica. Evo, Zorane, da nam kažete koliko je rada, truda, volje bilo neophodno da Lipica izraste u ovako predivnu kobilu. Pa Lipica nije kod nas kao ždrebe, ona je kod nas već 3 godine. Njeni roditelji su Sergelek i Lebija. Mnogo je posvećeno rada, truda sa njom da bi dostigli ovo što smo dostigli. Mnogi izlazaka je bilo na fijakerijadama gdje smo bili, uzimali prvo mesto, drugo, treće, stvarno što se toga tiče, ja sam sa njom prezadovoljan, ali eto, ovaj sajam je ipak nešto posebno za mene, a i za nju. Prvi put ste učestvovali na sajmu, da li ste očekivali ovako veliko priznanje? Pa iskreno ne, prvi put sam na sajmu, ja i ona, mnogo sam uložio, kao što kažem, truda i rada u nju, ali jako velika konkurencija bila, ipak ovo je za nju, ne znam, svaka čast, i za nju i za mene. Konjarstvo izumire polako, ali sigurno, i pretpostavljam da je zapravo to prvenstveno ljubav, a nakon toga i sve ostalo da vi držite konje. Evo, otkud ta ljubav, koliko dugo držite konje, koliko konja imate i naravno šta dalje? Pa konjarim već nekih 10 godina, kao mali sam uvijek voleo konje, deda je držao konje, radio je sa njima i ta ljubav je, eto kažem, od malih nogu, ali 10 godina sam sa njima, takmičim se i mislim da dok je mene, da će i one biti u štali. Koje konje još imate? Evo da predstavimo i ostale konje u Argeli. Imamo jednu Montauru i on joj je 9 godina, Lipicu, Lipicinog sina, 2,5 godine omak i od Montaure isto jedno ždrebe 8 mjeseci. Lipica je i ždrebna, interesantno je naravno da vi puno očekujete od tog ždreba. Da, Lipica je ždrebna od apsolutnog šampiona preprošle godine i ove godine. Mislim da će to ždrebe biti isto što i otac i majka. Vremenom ćemo vidjeti šta će da bude. Koji su vam najveći uspesi na fijekerijadama? Gde je to gde ste osvajali ta prva mesta? Pa bilo je dosta fijakerijada, gde imamo vremena da odemo, gde nemamo zbog poljoprivreda, gde god sam otišao prvo, drugo, treće mjesto je uvijek osvojeno sa njima. I pretpostavljam da konji zauzimaju posebno mjesto u vašem domaćinstvu. Da, naravno. Kažete, bavite se poljoprivredom, to je i primarna proizvodnja. Evo malo samo da kažemo koliko zemlje obrađujete, koje useve sejete i mlad ste čovek, odlučili ste se za poljoprivredu, da li u poljoprivredi ima budućnost? Pa jeste, radimo 250 hektara, ja i tata na selu smo, što se tiče poljoprivrede, to volimo, radimo i mislim da ima budućnosti u tome. Koje kulture uzgajamo? Uzgajamo pšenicu, suncokret i kukuruz. I evo, samo da malo podsjetimo kakva je godina bila za ove kulture i naravno već se negde razmišlja uveliko o narednoj. Pa u početku samom, kako je bila suša, mislili smo da će biti loša, ali na kraju ispala je dobra. Da li je gotova vršitba suncokreta? Suncokret gotov, polako pripremamo za setvu pšenice i još malo pa ćemo i kukuruz da počnemo da vršimo. Cene ovogodišnje? Pa pšenica je prodata kad smo prodavali za 23,5 dinara po kilogramu, suncokret je otišao za 62 dinara i što se tiče cene prinosa mi smo zadovoljni. A kukuruz, šta očekujete od kukuruza s obzirom na to da je on ove godine baš podbacio? Pa i mi smo mislili da je podbacio, sad kako dolazi da se vrše, mislim da će ipak biti neka prosečno solidna godina i za kukuruz. I da li ostajete u poljoprivredi i dalje? I da li planirate možda proširenje vaše regele tamo gde držite konje? Da, naravno da ostajemo u poljoprivredi na selu i nadam se da ćemo proširiti grla što se tiče konjarstva. Početak jeseni, vreme je za pripremu zimnice i to pečenih paprika, ajvara, turšije, kišeljenje krastavaca. Ove godine cene su više u odnosu na lane, a proizvođači ističu da su one zasnovane na troškovima proizvodnje. Primera radi, paprika za pečenje je 120 dinara za kilogram kada se kupuje na džak, dok je za 20 dinara veća cena ukoliko se kupuje na kilogram. Babura je 150 dinara također za kilogram. Koja je cena luda je? 10 dinara kilogram. Da li domaćice rado kupuju? Pa,
Kupuju, da. I peku, i za pite, i za kolače. Ćao. Na koliko imate ludaje i kakva je godina bila za uzgoj? Pa, za uzgoj svega je bila katastrofa. Celo leto 40 stepeni. Meni je u bašti sve izgoralo, ovo je sve sa njive, znači da ima neka promaja i da sam zalivao tifonom, kap po kap i tako. Kažu kupci cene baš i nisu niske, s obzirom na to da je u toku priprema zimnice, ali pretpostavljam da one održavaju lošu godinu. Pa, pazite, cene su visoke, to mi znamo, ali neće biti dosta robe za sve. E, to je problem. Znači, što nema robe. Evo, paradajz, malte ne, ja sad snabdevam tu celu pijacu. Paradajz, malo buranije i tako. Ljuta paprika? Pa ide i ljuta paprika, to je za kišeljenje, zato sad ide. Koje su cene? Cene su relativno pristupačne, 300-250 buranija. Evo ima paradize 150, 100, krastavci 80, kupusa 80. Da li je sad pravo vreme za zimnicu? Pa jest. Još malo i neće biti da se stavi. E, to je. Kakva je godina bila? Loša. Loša. Velika suša, mnogo ulaganja. Neko treba to nekako da nadoknadi. I nama, znam da je kupcima možda skupo, ali ulaganje su bila velika. Krompir je 50 dinara za kilogram, paradajz je od 100 do 180 dinara u zavisnosti od kvaliteta, tikvice su od 25 do 40 dinara za komad, crni luk za turšiju je 80 dinara za kilogram, a za pripremu jela je 50 dinara. Kilogram arpadžika je 250 dinara, dok je beli luk 400 dinara za kilogram. Celer je 100 dinara, kupus je 90 dinara za kilogram, šargarepa je 80, zelen je 180 dinara za kilogram. Naišli smo i na proizvode koji nisu uobičajeni. Da li je lako ili teško uzgajati ovako malo neobične sorte i kako kupci reaguju na njih? Sad ću da vam kažem, treba poslediti puno ljubavi i pažnje da biste ih uzgajali. Znači, onaj ko to ne voli, koga to ne ispunjava, on ne može da to da gaji. Ja sve gajim bez ikakvog prskanja, jer moja filozofija uzgoja je, ako znaš da ćeš prodati od 100 biljki plodove, ti zasadi 200, pa će vam 100 propasti, mislim, bacat ćete proizvode, a će mušterija dobiti zdravu hranu. Mušterije su dosta nepoverljive. Onaj ko je probao taj patlidžan, uvek se redovno vraća i uvek ga redovno hvali. Tako da... Koja je cena? Kilogram ovog patlidžana je 200 dinara. S obzirom da je meso preko 400, a zdravije je od mesa, cena nije velika. Inače, po megamarketima u Beogradu, Novom Sadu, to mi mušterije kažu, je 300 dinara kilogram i tamo ljudi kupuju. Ovde, recimo, 10 mušterija, njih 3-4 kažu da je jako skupo i odustane. Onaj koji hoće jedan put da proba, kaže nije skupo i svakoj mušteriji kažem, koji prvi put kupuje, dođite da mi kažete da sam vas nešto prevario. Svako je došao i rekao je, fantastični su. U toku je i berba grožđa u vinogradima. U zavisnosti od sorte, cena kilograma kreće se od 100 do 150 dinara. Sada je u toku berba grožđa. Koje vi sorte imate i koliko dugo već uzgajate? Ja uzgajam 2 godine. A od sorti tu je mašanka, afusali, kardinal. Kakva je godina bila za grožđe? Po nekom loša, kod mene dobro. Šta je sve bilo neophodno da održite, eto, dobar rod? Pa, znaš šta je? Prehrana i voda. Ovo leto baš nismo bili sa kišom najbolje raspoređeni. Pa, imam sistem kap na kap. Veći deo je konzuman, a rest što ostane ide u bure za rakiju. I da li... Nemam još podrum. Da li vam kupuju na veliko ili više ovako na... Pa, za sad je još na kilograme, ali počinje interesovanje za na veliko.
Uskoro će i jesenji Krstovdan, tako da je na pijaci bila bogata ponuda bosiljka. U ponedjeljak se nosi na Krstovdan, a sad se već počinje da prodaje, do ponedjeljak se prodaje. Osim kao cveće, bosiljak je dobar začin. Da, za čaj, jako dobro za čaj. Da, čaj da se pije, jako je dobro. I kako se on uzgaja? E, lepo, lepo se prvo posije. Ja posijem prvo malo rasad, posijem, pa onda čupam i onda rasađivam i zalivam i to je to. Ništa više, volim puno vodu, to je to. On može i da se osuši? Može, da, može da se osuši, da ceo, preko cele godine da imam bosiljak. I to je dobro da imaš u kuću, da imaš sve. Bosiljak, i za čaj, i za u kuću, i za sve. Ima specifičan miris? Jeste, jako lep miris ima, da, ja volim, da. Već godinama ga gajim, kad dođe Krstovdan, 2-3 dana pre izađem i sve se proda, i lepo se proda. I kupuje se i za čaj, i za ukras, i za, nosi se za Krstovdan, za groblje i da. Cena za kilogram krušaka je 120 dinara, jabuka je od 50 do 80 dinara, jaja su od 11 do 13 dinara za komad. Banka Poštanska štedionica predstavlja se i ove godine na sajmu poljoprivrede u Novom Sadu na štandu partnera kompanije Dunav Osiguranje. Ponudom koju ovde predstavlja kao državna banka koja ove godine obeležava 100 godina postojanja, Banka Poštanska štedionica prati i podržava poljoprivredne proizvođače u njihovom radu i razvoju i učestvuje u podsticanju razvoja sela i poljoprivrede. Nakon svečanog otvaranja štand je posetila zvanična delegacija na čelu sa ministarkom trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjanom Matić i predsednikom pokrajinske vlade Vojvodine Igorom Mirovićem. Predsednici izvršnih odbora Banke Poštanske štedionica i kompanije Dunav Osiguranje Bojan Kekić i Ivana Soković istakli su značaj međusobne saradnje. Banka Poštanska štedionica, za koju volimo da kažemo da je banka sa jasno artikulisanim državnim interesom, već nekoliko godina, zahvaljujući pre svega Dunav Osiguranju, učestvuje na svim sajamskim manifestacijama. Sigurno da je prestižna sajamska manifestacija Sajam poljoprivrede, s obzirom da Banka Poštanska štedionica, koja je u vlasništvu države Srbije, odnedavno i najveća banka u vlasništvu države Srbije, i itekako pažnju posvećuje pre svega agraru i poljoprivredi. Dunav Osiguranje i Banka Poštanska štedionica su želele da podrže ovaj sajam, kao i naše osiguranike, i da kažemo da smo tu za njih, iako je osiguranje useva i plodova, da kažemo, za ovu godinu već završeno, želimo da se pripremimo za sledeću sezonu. Takođe, kao državne kompanije, želimo da podržimo i Ministarstvo poljoprivrede i Vladu Republike Srbije, koje zaista iz godine u godinu povećavaju subvencije za osiguranje. Ove godine čak do 70% je subvencija na osiguranje poljoprivrede i mislim da bi zaista naši građani to trebalo da iskoriste. Predsednik izvršnog odbora Banke Poštanska štedionica Bojan Kekić i direktor Instituta za ratarstvo i povrtarstvo profesor dr. Jegor Miladinović potpisali su na poljoprivrednom sajmu protokol o saradnji. Imajući u vidu strateški značaj poljoprivrede, odnosno ratarstva i povrtarstva za privredu Republike Srbije, kao i činjenicu da je Banka Poštanska štedionica važna finansijska institucija u većinskom državnom vlasništvu, ovim protokolom definisan je okvir za intenzivne aktivnosti potpisnika na unapređenju i proširenju znanja kako iz poljoprivrede, tako i finansija, kao i za saradnju u brojnim drugim oblastima. Mi smo prisustvovali potpisivanju protokola između Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, instituta od nacionalnog značaja sa jedne strane, i druge strane značajne finansijske institucije u Republici Srbije, Banke Poštanske štedionice. Ovaj protokol će nam omogućiti da povećamo naša znanja i iskustvo u poljoprivredi sa jedne strane, a i da doprinesemo jednoj finansijskoj stabilnosti instituta i poljoprivrede u celini. Kako je poljoprivredna značajna grana za Republiku Srbiju, toliko govori i koliko je značajan ovaj protokol i ovo današnje potpisivanje na sajmu u Novom Sadu. Banka Poštanska štedionica već treću godinu za redom praktično aktivno učestvuje u kreditiranju poljoprivrede sa svim svojim kapacitetima i sa proizvodima koji su prilagođeni pre svega
poljoprivrednim proizvođačima u zavisnosti od njegovih aktivnosti, da li su to kratkoročni krediti za obrtna sredstva, do kredita za kupovinu zemljišta koji su namenjeni mladim poljoprivrednicima koji žele da prošire svoju proizvodnju i praktično dokupe određenu količinu zemljišta na kome će dalje proširiti svoje proizvodne procese. Meni je jako drago što mi današnji dan počinjemo upravo potpisivanjem ovog ugovora, a kao što znate, poljoprivredna proizvodnja je od strateškog značaja za privredu Republike Srbije, samim tim je li tako ratarstvo i povrtarstvo, a Institut za ratarstvo i povrtarstvo, napominjem, Institut od nacionalnog značaja za Republiku Srbiju, je upravo, da kažem, okosnica i snaga poljoprivredu u Republici Srbiji, ne samo u našoj zemlji, nego u Evropi i celom svetu.